Evo mene i hije. Ja mučim, a hija mlije. Od koga i što to hija dobiva dok sunce probiva? A zadovoljni i ja i hija. Pari mali tigar. O, gospođo Hola, i vi ste došli do stola? Otraše one, otra i ja. Ostadoše za menom Hola i hija. A ko će joj dolit nuje? Hija, dođi. Dođi, pozdravi se sa menom, dođi. Dođi, samo se pozdravi sa menom. Hija. Hija, nisam te pomazija. Evo ti trčem, no. Dođi samo da gledateljstvo, milionsko gledateljstvo da vidi kako ti imaš vire u ljude. Dođi, hija, dođi. A i kučke jedne prasice i gude. Kravo i kobilo jedna. Vidi ove ruke, nu. Sad kao ono, jel? Nu ruke, nu. Hija, nu. Hijice, vidi rukice. A vidi ruke, vidi. Dođi. Aj Bog.